Dobro večer svima, dobrodošli u novi webinarijum. Moje ime je Željko Crnjaković, a večeras imamo posebnu čast da nastavimo sa temom koju smo obrađivali na jednom od prvih webinara i za koje je bilo jako puno interesovanja, a to je priča o Facebooku. Na prošlom webinaru smo pričali dosta o tome kako voditi poslovne stranice, kako voditi pejdževe, kako koristiti Facebook u poslovne svrhe, to jest za šta možete sve da ga koristite. Sa mnom večeras da pričamo o tome malo više o Facebook oglašavanju je ponovo Aleksandar Radokin iz agencije Homepage iz Novog Sada. Aleksandre, ćao, kako je? Ćao, ćao, dobroveče. Evo, krenulo ponovo lepo vreme, tako da sve pod kontrolom, u fullu. Odlično. Aleksandre, za početak, ajde da kažemo par stvari, šta smo mi to sve prešli na prošlom webinaru i koje su sve to mogućnosti kada pričamo o profesionalnom i korišćenju Facebooka u poslovne svrhe, pa da onda pređemo na večerašnju temu šta i kako o Facebook oglašavanju. Važi, važi. Evo, ja sam pripremio nešto onako što uvek treba da obratimo pažnju i da shvatimo zašto baš taj famozni Facebook i zašto je on toliko bitan. A opet o ovome smo pričali prošli put, gledat ću da budem kratak, da se setimo bitnih stvari, da se setimo ove mape društvenih mreža i koliko je Facebook dominantan kao društvena mreža u svetu. Podaci su iz decembra 2014. O ovome smo baš tada i pričali. I zbog svega ovoga mi možemo slobodno Facebook da nazovemo kraljem društvenih mreža i kraljem socijala. I zašto baš u Srbiji je toliko bitan? Pa, znači, do 4 miliona po nekim procenama ima otvorenih naloga u Srbiji i preko 50% populacije na Facebooku i više ima korisnika Face-a nego interneta. Bitna stvar je napomenuti da u eri smartfonova preko 50% ljudi je u ovom momentu na Facebooku preko svog smartfona i u suštini mi smo non stop online. A preko 60% ljudi je više puta dnevno online od svih ovih, da kažemo, 4 miliona naloga na Facebooku, a bar jedan put nedeljno njih 80%. Kako da vam kažem, na Facebooku su svi. Na ostalim društvenim mrežama uvijek ima pravila, ovi su ovamo, ovi su onamo. Na Facebooku su bukvalno svi. I ja mislim da je to dovoljan uvod i da je to dovoljno fakti koje mogu da nam objasne zašto je Facebook kraj social marketinga i zašto se Facebooku konstantno vraćamo i uvek nam je nekako neprežvakana tema i uvek hoće i prvi, i drugi, i treći, i četvrti deo u celoj ovoj priči. A zašto smo se opredelili za Facebook advertising? Pa, znate šta, dobar content uvek pali, dobar content uvek prolazi, ali dobar content može vama da pomogne ukoliko godinu, dve, tri ulažete u njega. Dobar content bez dobre promocije samoga ništa ne vredi, kao što ni promocija loše kontenta takođe ništa ne vredi, tako da moramo da spojimo i jednu i drugu da bi dobili win-win kombinaciju. Pomenuo si nešto kratko, pomenuo si u današnje vreme svi smo online non stop, imamo li neke podatke ili imaš li ti da si pročitao negde ne konkretne podatke, da li ima više, koliko je odnos ljudi koji koristi recimo Facebook samo na mobilnim telefonima u odnosu na desktop računare? E, baš super, ovo što sam pitao, s obzirom da smo sproveli istraživanje i ima na našem web sajtu baš blog post koji sam ja napisao, u ovom momentu u Srbiji oko 45% ljudi pristupa svom Facebook nalogu preko smartfonova, preko desktop uređaja je 51%, ovih 4% su, ajde da kažemo, ostali. Tu spadaju i tableti i raznorazni Nokia, Symbian, ovamo, onamo, ali smartfonovi su trenutno 45. U ekspanziji su, nevjerovatno, u Americi podatak koji smo radili takođe tamo jednu finu kampanjicu, 80% ljudi pristupa Facebooku preko smartfona, preko Androida i iOS-a prvenstveno. Nije definitivno nije strani podatak da ljudi sve više koriste samo mobilne telefone i čak uopšte ne idu da sednu za desktop računar jer ono mogu nešto da odrade iz fotelje. U redu, kada pričamo o Facebooku, jako je velika tema korišćenja Facebooka u poslovne svrhe zato što
je, kao što ti kažeš, na Facebooku su svi. A korišćenjem pravog načina advertisinga svih opcija koje Facebook nudi, ne moramo trošiti neke ogromne pare kao što je to u nekom print marketingu ili billboard marketingu, pa čak i na Google marketingu, ili šta ti misliš o tome? Pa, generalno, imamo mi tu i podatke kojima kažemo da, na primjer, prosječan tiraž, na primjer, jednih dnevnih novina u Srbiji, među ovih popularnijih je oko 100-120 hiljada, to je neka informacija iz struke, ja sam čuo tu informaciju. 120 hiljada ljudi potencijalno može da vidi neku reklamu u nekom, nekim dnevnim novinama. E sad, za iste te pare koliko košta ta stranica u dnevnim novinama, mi na Facebooku možemo da dostignemo oko 1,5 miliona ljudi. Znači, to vam dovoljno govori i u suštini, ajde što mi možemo da dostignemo, što mi možemo da targetujemo iste te ljude po raznoraznim stvarima, a o tome ćemo upravo danas da pričamo, jer nećemo mi samo da kažemo udri celu Srbiju, pa na široko možemo, niko nam to ne zabranjuje, ukoliko je naš proizvod takav, ali mi takođe možemo da targetujemo, možemo da ciljamo na raznorazne načine kako da dođemo baš do ljudi koji su nam interesantni. Naročito druga stvar je što ljudi mogu da se vrate našem sadržaju, klikabilno je, mogu da kliknu, da odu da saznaju više informacija, imaju call to action dugme da mogu direktno sa svog smartfona da pozovu koliko ih zanima taj neki aranžman ili neka usluga nekog zanatlije ili tako slično. Tako da, definitivno je mnogo isplatljivije, da ne kažem desetostruko. Svakako. Inače, prijatelji večerašnjeg webinarijuma su InfoStud, grupa korisnih sajtova, i Altus Host, evropska kompanija koja nudi hosting visokih performansi. Hvala im. Aleksandre, ajde da pričamo o tome šta je Facebook promocija. Važi, važi. Evo, sad ćemo, da, upadnem samo sve, tu smo. Znači, Facebook promocija, naravno, nemojte misliti da je Facebook promocija samo, izvadio sam pare, dao sam Facebooku, ima tu više aspekata, ja sam onako podelio na dve velike grupe. Prva grupa bi bila neka, mi to zovemo word of mouth promocija, hajde kažemo gerilska promocija, to je ono što svi mi možemo onako za sebe malo da, da uradimo, da ispromovišemo našu stranicu preko naših kanala putem već funkcionalnosti koje nam je Facebook dao. Pa tu imamo, na primjer, Facebook eventove gde ukoliko želimo na svom profilu da ispromovišemo nešto, a tiče se našeg biznisa, tiče se naše stranice, mi možemo da pozovemo naše prijatelje i da im plasiramo neki određeni call to action, da im plasiramo nešto šta treba da urade, jer krenimo od toga da generalno vaši prijatelji su verovatno raspoloženi i zanimaju se za vaš biznis i daće vam podršku i krenuće da šire taj word of mouth o toj vašoj priči. Tako da neka je pretpostavka da su vaši prijatelji zainteresovani za to i da taj content kojim vi plasirate neće biti potencijalno spamozan za njih. U event možete da stavite u suštini bilo šta, on jeste prilagođen za neke određene offline ili online eventove, kao što smo i za webinarijom zakazali ovaj event, ali vi možete naravno event da kažete, ej, slušajte, lajkujte stranicu ukoliko se ovo zanima, na popustu to i to sniženje. Naravno, ograničeni smo na naše Facebook prijatelje. Takođe, jedan od word of mouth načina promocije su i Facebook grupe, ovde moramo jako oprezno uvek da postupamo, jer znate šta, Facebook je uvek neki closed community, neki ljudi okupljeni oko neke zajedničke teme, oko neke zajedničke ideje, pa eto, na primjer, ja sam član dosta grupa vezanih za trčanje, Trkači Novi Sad, Beogradski trkački klub, i tu u suštini svi ljudi koji su u toj grupi, nema ih puno, ima ih možda 50, možda 100, su zainteresovani za trčanje. Kad se plasira neka informacija, tu interaguje 90% istih ljudi. Ali oni ne žele da budu izbombardovani nekim informacijama koji gde ćemo im onako dosta grubo da im plasiramo neku reklamu, tako da u suštini mi treba da smo cenjeni, da smo već prihvaćeni u toj grupi, da bi postali neki deo influencera i da bi možda nekad i neki, da kažemo, product placement mogli da provučemo kroz to, ali veoma oprezno. I kažem,
ovde vam je varijanta, ukoliko je vas 20 u grupi, njih 16-17 će odreagovati sa kontentom, koji naravno mora da ima veze s time. Ali ne, sad sam se poučlanjavao u 20 grupa za trčanje da bi im podelio link ka popustima za patike. Naravno, vaši prijatelji uvek možete i pozvati da lajkuju vašu stranicu. Ova funkcionalnost jedno vreme nije radila, sada radi ponovo. Sad, vaša je procena koga ćete pozvati, ručno jednog po jednog čoveka morate da zovete. Moja preporuka je da nikad ne zovete baš sve prijatelje, nego ipak procenite ko je zainteresovan za ono što vi nudite. I takođe, viralni efekat naših postova, a o tome smo prošli put pričali, znači dobar content, dobar community management može da izazove word of mouth promociju i ljudi koji lajkuju, komentarišu i šeruju naše sadržaje i naš content postaju u suštini naši brand ambasadori i vrše, da kažem, po znacima navoda, besplatno promociju onoga što mi plasiramo ljudima i ovo je u suštini pobednička situacija kada mi nateramo ljude da interaguju sa našim kontentom i dele dalje svojim prijateljima. Naravno, ovo je najteži deo posla i najsporiji deo posla i zato sam na početku rekao super, ali ovo se gradi mesecima, godinama. Da, u teoriji kontent prodaje, ali mora da prođe neko određeno vreme, a vreme je sve skuplji i skuplji resurs u svetu, tako da plaćena Facebook promocija u ovom momentu je neminovnost. Takođe, postoje sad i ovi, da ih nazovemo word of mouth servisi, gde u suštini postoje influenceri koji plasiraju neku objavu na svojim volovima i njihovi prijatelji na određeni način klikću i odlaze na taj kontent i ovi bivaju za to što su podelili na svom volu i za interakciju svojih prijatelja plaćeni ili nagrađeni na neki način. U suštini, ovo jesu neki načini neplaćene promocije, sem ovih word of mouth servisa, gde postoji neki community i gde neki postoji neki servis nagrađivanja, ali ovo je samo da malo otkinete onaj vrh ledenog brega, u suštini prave rezultate, prave efekte tek možete da postignete nekom plaćenom promocijom. Ne znam, Željko, koliko ti imaš iskustva sa ovakvim varijantama što se tiče webinara i to? Pa ja moram da kažem da korišćenje recimo eventa je naravno ono nešto što je nama uvek predstavljalo glavni vid promocije nekog webinara. Naravno, imali smo nešto malo iskustva i sa baš promovisanjem, ali uvek je to došlo od toga da, kao što si rekao, mislim, napraviš event, pokušaš da ga ispromovišeš putem tog word of mouth-a i putem neke grupe, širenjem putem prijatelja, pa njihovih prijatelja i tako dalje. Ali svakako bi se složio sa tobom da ja sam član mnogo grupa i iako delimo event u nekoliko grupa koje kupljaju zajednice koje bi možda interesovale ovo, ali nikako ne treba deliti taj neki sadržaj, pa čak i on bio ovako generalnog tipa, kao što je webinar o startupima ili o Facebooku, ili svakoga zanima Facebook, ko je na Facebooku u tom smislu, ali nećemo deliti po grupama vezanim za, ne znam, kulturu ili za neki knjiški klub ili ne znam ko je iz kog grada. Onda idemo na grupe kao što su grupe za preduzetnike, pa grupe za neke freelancere i tako dalje, koje bi to možda mogle da možda moglo da interesuje. Mada eventovi su doživjeli neke male izmene, je li tako, Aleksandre, u poslednje vreme, nema više ono kao tipa da se ljudi odzivaju, idem pa možda ne idem pa odbijem poziv, nego samo da li sam interested ili nisam, to se meni na primer puno više sviđa, jer ljudi su kliktali idem samo kao podrška, nebitno da li idem ili ne idem, pa onda nemaš taj neki osjećaj da li će taj neko da dođe ili neće da dođe na event. Pa ovaj, eventovi su generalno imali više varijanti sad kroz od kad ih ja pratim poslednjih 7 godina. U suštini, kao što je pre na stranicama bilo, postao si fan stranice, pa nisi više fan, nek si liker, znači nije više become fan, nego je like page, tako su i eventovi malo promenili formulaciju tog call to action bacana. U suštini priča je ostala ista, da su ljudi koji su u suštini možda zainteresovani ili su kliknuli da jesu zainteresovani,
oni dobijaju notifikacije kada se desi neka interakcija na eventu. Znači ti Željko kad si napisao na eventu vidimo se večeras, ljudi koji su kliknuli možda ili prihvatili, bivali, to je zainteresovani za naš event, su dobili gore notification. I to je u suštini funkcionalnost glavna eventa koja je uvek bila i ostala takva. Nikada nismo uzimali za nismo uzimali za ozbiljno broj atendova nikad na eventu, da se razumemo. Radili smo promocije nekih svirki i tako tih nekih offline događaja, a svi znamo da je jako teško uvezati online i offline, da ljudi lako urade jedan klik, ali treba se pokrenuti i doći negde. Uvek su bili jako šareni rezultati i ne možemo uzeti za merodavno broj atendova, mada na današnjem webinaru spram prijava tu smo, blizu smo. Mogu ti reći da inače, gledajući neku statistiku inače svetskih webinara, znači 30 do 35% je uglavnom statistika između prijava i onih koji dođu uživo da gledaju, tako da to je tako svuda, počeo od nekih newslettera pa do prijava za prisustvo na nekom događaju. Ajdemo dalje, pričamo o Facebook oglašavanju. Facebook nam daje neka pravila putem kojih se oglašavamo, pa i prošle smo čuli nešto tako malo o tome. Ako sad ćemo da krenemo u suštini, sledeće, druga bitna stavka u celoj priči su Facebook oglasi, Facebook ads, i mislim da ćemo najviše vremena večeras potrošiti upravo na ovo. Facebook je, kako da vam kažem, izašao je na berzu, komercijalizovao se, žele ljudi više da zarade, na kraju dana to nije naša platforma na kojoj mi možemo da utičemo, ipak zavisimo od same platforme kako oni odluče, i došlo je do toga da, što je sasvim ok i korektno, mi moramo na kraju dana da platimo da bi postigli valjane efekte i da bi izvukli maksimalni performans u internet oglašavanju. U teoriji da, content prodaje, ali kao što sam rekao malo pre, ne vredi nikako dobar content ako to niko nije video. Džaba da imate vrhunski kontent ako to nema ko da vidi. A opet sam na kraju dana vam rekao, možete milione da ulažite u internet oglašavanje, ali ako je loš kontent, ako je loš call to action, ako to nije dobro formulisano, vi nećete postići efekat koji ste želi, u suštini bacit ćete pare. Facebook Ads platforma je onako veoma zanimljiva, dosta je drugačija, a opet i slična Google Ads platformi, ima dodirnih tačaka više sa Google Key, sa Google Display AdWords platformom. Keyword je ipak neka drugačija varijanta oglašavanja, ali znači najviše dodirnih tačaka imamo između Google Display AdWords kampanja i Facebook adova. Znači pre bilo kakvog starta oglašavanja, kao i za same Facebook stranice, kao i za priču o community managementu, uvek treba da pročitamo Facebook Advertising Guidelines, evo, onako, na brzinu možete da vidite link do njega, ali dovoljno je da ukucate FB Ad Guidelines i izaći će vam odmah na Google na prvoj strani, da se informišete šta to prolazi, a šta to ne prolazi, da ne bi kasnije imali neugodnih iznenađenja, jer generalno Facebookov sistem za odobravanje adova ume nekad i da zabaguje, ume nekad da prođe nešto što ne treba da prođe, a ume nešto i da ne prođe, a trebalo je da prođe. Tako da, za početak, hajde da se mi informišemo, da izbegnemo neke neprijatne ili krizne situacije. E sad, da bi ja vam olakšao, ipak ja sam izvukao neka osnovna advertising pravila iz tog dokumenta i predlažem sada da ih pređemo. Nama glavno pravilo s kojim se najčešće susrećemo i gde najviše muke imamo ukoliko treba da objasnimo dizajnerima da ne mogu tek tako da imaju slobodu u kreiranju tih vizuala koje mi promovišemo, nego moraju da ispoštuju prvo pravilo da 20% vizuala koji mi plasiramo na ad sme da sadrži tekst. Znači samo 1/5 vizuala sme da sadrži tekst, ali veoma oprezno moramo da budemo i ovde, i nekad nam nisu prolazili adovi sa 12% teksta, tako da uvek kažemo manje od
20% vizuala treba da bude tekst. Teško je spakovati dobar call to action u vizual kada imamo samo petinu vizuala na raspolaganju, ali dobrim kopijem uz vizual možemo da postignemo dobre efekte ovde. Verovatno svi znamo, alkohol kod nas 18+, u nekim državama 21+ godina je, znači uvek kada setapujemo ad za alkoholna pića, moramo da stavljamo 18+ ograničenje u ad menadžeru. U nekim državama sveta je čak i zabranjeno oglašavanje alkohola, u Srbiji 18+. Sadržaj za odrasle je potpuno zabranjen na Facebook advertising platformi. Dating servisi su dozvoljeni uz posebnu dozvolu strane Facebooka, znači morate da ih kontaktirate, da objašnjavate funkcionalnosti dating servisa, da objašnjavate šta želite da postignete i da čekate na odobrenje od Facebooka, ne možete tek tako da odete u ad manager i da napravite reklamu. Čekaj malo, Facebook odgovara na neke poruke, pošto... Pa, traje nekad i mesecima, ovakve stvari nekad traju i mesecima, znamo iz ličnog iskustva, da. Duvanski proizvod i droga, naravno, zabranjeno. Online kockanje je samo u nekim državama dozvoljen, uz dozvolu ovu gore pomenutu Facebooka. Tu imamo, na primjer, iskustva, znači mesecima traje procedura da dozvole. E sad, offline kockanje je dozvoljeno, ali 18+ limit godina. Lutrija može 18+ limit, ali mora da bude odobreno od državne komisije. Znači, ne možemo, Željko, ti i ja da napravimo našu lutriju, webinariju lutriju, nego samo Lutrija Srbije kao zvanična državna institucija za to može da plasira edore. Lekovi koji se izdaju na recept su zabranjeni, suplementi, biljni preparati su dozvoljeni uz ograničenje godina 18+, steroidi, zabranjena doping sredstva i takve stvari su zabranjene. Softveri, promocija softvera je dozvoljena, ali naravno da nije neki malware, neki spyware ili neki virus. Oružje i eksplozivi apsolutno zabranjeni. Mi smo imali ovde jednu jako zanimljivu stvar, da smo promovisali paintball klub, pa je Facebook malo pogrešno shvatio paintball puške kao oružje, pa smo malo objašnjavali, isto smo se malo pomučili dok u suštini im nismo objasnili šta u stvari mi promovišemo, tako da i paintball puške mogu da prave problem, čisto da znate. Govor mržnje i ilegalne aktivnosti, apsolutno zabranjene. Naravno, govor mržnje i ilegalne aktivnosti, to je ona varijanta ukoliko neko klikne na report i reportuje vaš ad, da je neka vrsta harasmenta ili da negde nekoga vređa. E, ukoliko neko prijavi vaš oglas, onda će vam Facebook zabraniti isti. Seksualne eksplicitne fotografije, kao što smo i malo prerekli, apsolutno su zabranjene. Čak neko onako polu nago telo, onako neki pupak, kukovi, to takođe teško prolazi. Facebook to... Pričaš iz ličnog iskustva ili sad čekaj? Pa, na primer, reklame nekih preparata za mršavljenje gde se vidi pupak i stomak. Neće da prođe zato što to kaže, prikazuje savršeno čovečije telo i dovodi potrošače u zabludu da će takvo telo imati ukoliko koriste taj preparat. E, znači čak se i takve stvari dešavaju i Facebook to odbija. Znači moramo i o tome da razmišljamo. Takođe kršenje autorskih prava, znači ukoliko je taj vizual, taj video, ako stavljate na primjer video na promociju, zaštićen autorskim pravima, naravno nećete moći da ga promovišete. E sad, jedna jako zanimljiva stvar, logo Facebooka i bilo šta vezano za Facebook funkcionalnosti, znači sličica lajka, sličica share-a, znači neko call to action dugme koje je vezano za bilo šta od Facebook funkcionalnosti gde vi možda želite da ljudima pokažete, ej, lajkuj, da bi
da bi dao podršku nečemu ili ne znam nija koja slična stvar, je apsolutno zabranjena. Znači, tu se jako često dešava da ljudi svoju Facebook adresu stave na vizual i ostave onaj mali Facebook logo pored te adrese, automatski Facebook zabranjuje i odbija prikazivanje tog eda. Takođe, QR i bar kodovi na vizualu su zabranjeni. To je u suštini, ajde da kažemo ono što je izvučeno iz Facebook pravila onako kratkim crtama i mogu da kažem da sa jedno 80-90% ovih stavki imam iskustva i stvarno nekad se stvarno čovjek i pomuči i bolje napraviti neku sigurnu varijantu da vam Facebook neće odbiti reklamu, jer nastaje jako velika muka kada vam odbije ad i onda ponovo morate da se konsultujete i sa vašim dizajnerima, sa ljudima koji su kreirali kontent i sa klijentom ukoliko treba taj isti kontent da odobri koji vi kreirate, i onda u suštini uvek treba igrati malo na sigurno. Malo tekst nije baš 20%, stavite na 12% da prođe sigurno, nemojte eksplicitno da komunicirate što kažem, ako negde ima neka oblina ili tako nešto, stvarno igrajte na sigurno, jer samo sebi onda možete da stvorite neke dodatne muke i da kažemo akauntske noćne more. ja, kako smo prešli ovu cijelu listu, dobiješ utisak kao pa ni ovo, pa ni ovo, pa ni ovo, pa ništa ne može, ali u stvari kada pogledamo sve ovo nije tako strašna lista za većinu biznise koji žele da se reklamiraju i oglašavaju na Facebooku, tako da korišćenjem samo pravih elemenata vi uvijek možete da stvorite dobar sadržaj za neki oglas. Koji su sve to načini, šta mi sve možemo da uradimo kroz oglas, Aleksandre? Evo sad ja bi vam preporučio da ovo sada odemo u moj ad manager. Evo, sad ćemo... Željko, jeste, vidimo Željko? Jeste, vidimo se, odlično. Znači, ovo je izgled jednog Facebook ad menadžera i ovo je naslovna strana koja se pojavi kad odete. U suštini, znači, prva varijanta koja vam se prikazuje, Boost Your Post, znači, to je varijanta, imate neki post na nekoj određenoj stranici koji želite da boostujete. Znači, plaćeno povećanje reacha na samom postu, a post može da se prikazuje na newsfeedu, na mobilnom newsfeedu i sa desne strane, i ovo je ono što kažem u suštini opcija koja se najčešće i koristi, zato što smo prošli put pričali da sad već i 2% možda vaših fanova vidi objavu koju vi plasirate na stranicu i vi morate da ipak da bi došli čak do vaših fanova, do ljudi koji su kliknuli da vide vaš sadržaj, to jest pretplatili se na vaš sadržaj, da bi došli do istih tih ljudi vi morate u suštini da platite Facebooku, i to je to boostovanje postova, znači povećavanje reacha, plaćeno prikazivanje vašem posta ciljanom grupi, to jest ciljanom auditorijumu. Takođe, vi možete da promovišete vašu Facebook stranicu, znači ukoliko želite da povećate broj lajkova na vašoj stranici, ukoliko imate neki tab na vašoj stranici koji želite dodatno da ispromovišete, vi možete preko oglasa za promociju same Facebook stranice. Takođe, možete da šaljete ljude na vaš website. E sad, tu postoje više varijanti, znači možete da merite broj klikova ljudi koji su otišli na vaš website, ali možete i da izvučete onaj famozni piksel koji će da prati konverzije i prati kretanje ljudi. Znači, vi dobijate od Facebooka određeni kod koji vaš developer integriše na vaš sajt, i kada ljudi kliknu na ad koji ih vodi na sajt, u suštini taj piksel prati njihovo ponašanje i vi možete tačno da izmerite
šta su ljudi koji su došli sa Facebooka na vašu web stranicu radili i na kraju, ukoliko je, na primjer, neki online shop u pitanju, ukoliko je neko došao i kupio, na primjer, papuče, vi možete tačno da znate koliko je papuče kupljeno sa kog Facebook ad-a i tačno odmah na licu mesta da računate koliko je vama taj oglas doneo i na kraju dana tačno imate performans i tačno vidite da li vam se nešto isplatilo ili nije i šta ćete da menjate, šta ćete da oduzimate ili dodajete na kraju dana. Ovo je ipak onako malo naprednija varijanta, ali veoma preporučljiva, naročito ukoliko se bavite nekim od biznisa vezano za online prodaju. Ja ću tu da dodam, samo izvini, da te prekinem, da je veoma bitno kod ove opcije, sad što si upravo rekao, i ta opcija je veoma bitna ukoliko koristite više kanala oglašavanja. Znači, ako tako koristite email marketing, ako koristite Google AdWords, recimo u našem poslu, u poslu kojem se ja inače bavim pored webinarijuma, mi pratimo bukvalno više marketing kampanje. Veoma je bitno ko je došao sa koje kampanje kako bi znali da kažemo ova marketing strategija je uspela da donese neke rezultate i opravdala svoj trošak ili nije i treba da se nešto menja, da li u landing page-u, da li u home page-u, da li u samom oglasu i tako dalje. Tako da je veoma bitno da znam. Tako je. Da ne budemo u zabludi, da nemamo pojma odakle je naš kupac došao, jer onda je ona varijanta, znam da pola novaca za marketing bacam, ali ne znam koja je to polovina. E, u online marketingu je poenta da uvek znamo gde se naš novac troši. E, i ovo nam pomaže u tome i jedan kolega je zanimljivo rekao, sve možemo da izmerimo i svaki podatak možemo da vam izvučemo. E, najbitnije je kako to setupujemo i najbitnije je da eksperti rade na tome, jel? Da nije onaj mali od onih računovodstva što ima onaj iPhone. Da, i ja ću ovdje tebe odmah da pitam, znači, za razlika između send people to your website i increase conversions je samo u tome da u increase conversions dobijemo taj tracking kod koji možemo posle da pratimo kroz našu stranicu, a send people to your website je bukvalno samo oglas koji šalje ljude na vašu stranicu ukoliko vam je bitno da dobijete posetioce na stranici, a da ne pratite šta oni posle rade. Znači da je bitno samo da dođu do stranice. Tako je, tako je. Ima li razlike u ceni jednog i drugoga? Pa generalno cost per click uvek ostaje isti, jer u suštini uvek pričat ćemo o tome, uvek trošimo per website click taj cost, tako da na kraju dana cena ostane ista. Samo mi imamo jednu metriku više i svesni smo gde smo pare potrošili, ajde tako da kažem. Da. I naravno zavisi od toga što radite na sajtu. Naravno. Sljedeća stavka je instalacije aplikacija, znači tu su sada u pitanju i Facebook aplikacije, i iOS aplikacije, i Android aplikacije, Windows Phone aplikacije, ne baš, njih ne izvlači baš valjano, tako da njih radimo klasično kao send people to your website, znači vi možete aplikacije da promovišete. E sad, imate varijantu get installs of your app, znači ad koji reklamira vašu aplikaciju i bodri, da kažem, ljude, ohrabruje ih u bukvalnom prevodu da instaliraju samu aplikaciju. E sad, mi imamo i varijantu increase engagement in your app, znači to su ljudi koji trenutno na smartfonu imaju instaliranu vašu aplikaciju, a vi im plasirate ad i kažete, ej, dođi na aplikaciju, imamo nešto novo. Znači, bukvalno vraćamo ljude na aplikaciju, jer baš sam čitao jedno istraživanje, jako puno ljudi instalira aplikaciju i nikad se više istoj aplikaciji ne vrati. I zato je bitno da, da u suštini razmišljamo i tome da vratimo ljude koji su instalirali našu aplikaciju da dolaze, da budu lojalni našoj aplikaciji, tako da jedna jako fina funkcionalnost. Također možemo da promovišemo malo pre pomenute eventove, znači bukvalno direktno da nam goal bude taj attendance, znači taj što se zainteresovao za naš event. Možemo da pošaljemo ljude da claimuju offer, znači
offers, pričali smo o tome, znači to je spakovana ponuda sa nekim popustom, sa nekim call to actionom koji mi njima preko eda plasiramo, a oni u mail onda istu tu ponudu sa linkom ka web sajtu gde mogu da ostvare taj popust ili ajde kažemo oni u mailu onda dobiju onako voucher kako mogu da iskoriste taj popust. Generalno pričali smo i prošli put dosta slabo funkcioniše, slabe efekte daje, tako da mi ga izbegavamo i vidim da sve više i više ljudi izbegava Facebook offer, više nije ni u komunikaciji jer je se pokazao kao potpuni waste of money. I najnovija opcija, to je sad više nije nova, jer na Facebooku ono što je bilo pre 3-4 mjeseca više nije novo. Znači Facebook je napravio svoju video platformu, svoju video advertising platformu koja funkcioniše onako jako lepo i daje jako dobre rezultate, znači posebno možete da setupujete video kampanju, znači pitanju je Facebook video, znači upload videa na Facebook i onda promocija istog tog videa. I mi ovdje imamo što se tiče videa jako lepa iskustva i sada nas je to podstaklo bukvalno da posebno kreiramo YouTube video kampanje, posebno Facebook video kampanje, jer je vidljivost Facebook video kampanja na Facebooku mnogo veća nego YouTube i broji čak i po 14-15 puta veće efekte i performanse. Ali naravno ne smemo da zanemarimo i YouTube koji nam je, ajde da kažemo, baza. No, ali svakako otkako je Facebook lansirao Facebook video, on je postao mnogo atraktivniji na samom, na samoj platformi, zato što on nudi taj mali preview i bukvalno više mami engagement ili neku interakciju sa korisnicima nego YouTube koji je dosta bio malo stavljen u stranu. Nego, evo ja da te pitam jedan troubleshooting. Baš sam pričao sa nekim ljudima isto na Facebooku i postavio sam i post pre nekoliko. Da li ste vi iskusili da Facebook video reže onako, ono ima dosta velike smetnje u samom videu, iako glas, to je zvuk, ide nesmetano, i da li znate, da li je neko video sa Facebookom, da li je to od čega, pošto čujem da je na svim operativnim sistemima i na kako se zove, u svim, i u Chromu, i u Firefoxu. Mi smo isto iskusili takvo iskustvo, mi isto smo imali problema s time, žalili su nam se ljudi, žalili su nam se klijenti. Facebook izgleda ima neki algoritam gde pravi prioritete među stranicama i dešavalo nam se da stranice sa većim brojem lajkova imaju i po defaultu se vidi HD, odma, nesetska, nije bilo nikakvih problema, a stranica koja je imala možda 5 ili možda 2000 lajkova, kockice se pojavljuju, niska rezolucija, seče, ton kasni, i negde smo došli do zaključka da na većim stranicama se to ne dešava, da se to dešava na manjim stranicama. Ja pod većim stranicama mislim na stranice 100k plus lajkova. Da li je to neki algoritam koji prepoznaje ne znam, jačinu same stranice po nekom, po interakcijama, po engagementu, i da onda bukvalno Facebookov algoritam to tako deli, ili u tom momentu je Facebookov server tamo malo pao, pa je odmah isetsko video, pa je tamo malo skočio, pa se tamo pojavio HD. Ja se bojim da nećemo nikad znati tačan odgovor. Ja moram da kažem da se meni evo lično dešava da gledam bilo koji video, ne da smo mi postavljali, da se to dešava sad skoro na svakom videu koji sam probao da gledam na Facebooku posljednjih bratu mjesec dana, i ako je to stvarno problem neki u algoritmu, da je Facebook po meni baš napravio dosta velike reze u smislu da, mislim, forsiranje velikih strana, ako je tako kao što ti kažeš, je malo nelogično. Mislim, barem sa neke poslovne strane, ako oni primete grešku u algoritmu, daće Bog pa će sve to biti ispravljeno. Oni su po svaku cenu morali da podignu video platformu zbog konkurencije, da. I to je razumljivo. Kaži nam, rekao si da su recimo znači boostovanje postova i to je samih ovih evenata ili bilo čega je najpopularnije. Gde su sve to mesta gde možemo da vidimo taj boost kada
kada ga napravimo? Znači, koje su pozicije na kojima on može da se javi? Postoje tri osnovne pozicije i sa pozicijama uvek možemo da se igramo, da ih palimo, gasimo. Znači, desktop, newsfeed, znači newsfeed vašeg desktopa, sigurno ste videli reklamu, sponsored piše uvek ispod naslova. Takođe, na mobile newsfeedu postoji opcija da se prikazuje i sa desne strane, onako manja sličica se vidi i onako dosta je manje upadljiva od samih newsfeedova. Naravno, desna strana ne postoji na mobilnim platformama, tako da znači imamo dve varijante na desktopovima kako se prikazuju adovi i jednu varijantu na mobilnom. Napominjem, možemo uvek da palimo, gasimo i da se igramo. Imamo naravno nekad situaciju da je tab aplikacija optimizowana samo za desktop i ne prikazuje se dobro na mobilnim uređajima, mi samim tim ne palimo onda reklamu ka toj tab aplikaciji na mobile newsfeedu, jer bi samo potrošili džaba novac, nego kreiramo poseban mikrosajt koji je optimizovan za mobilne platforme i onda, na primjer, samo kreiramo ad za mobilne platforme koji vodi tu. Znači, to je sad uvek već stvar kombinacije i organizacije unutar jedne kompanije i komunikacije sa samim klijentom. Dobro. A koje su to osnovne forme ovih oglasa? Znači, što moramo da mislimo? Da izvučem, da ih pređemo sve. Znači, ovo su limiti i dimenzije oglasa. Napominjem da Facebook najviše voli da se ispoštuje pikselaža koju vam preporučio, jer ukoliko uploadujete već ili manji manju pikselažu i dimenziju od ovoga, on će je malo kompresovati, postoji mogućnost da se oglas neće lepo prikazivati ljudima. Znači, klasičan Facebook ads koji vodi ka sajtu, znači bio to sa konverzijom ili bez, nije bitno. Newsfeed oglas treba da bude u dimenzijama 1200x628, moramo da poštujemo 20% limit. Right column također možemo da ostavimo u ovoj dimenziji i da ispoštujemo 20% limit. Copy koji ide uz sam image, taj call to action famozni, treba da ima maksimalno 25 karaktera. I naslov samog oglasa, naslov se prikazuje samo sa desne strane, 25 karaktera. Napominjem da možemo da ubacimo i određen call to action button uz sam oglas, pa možemo da kažemo tipa pročitaj više, book now, learn more ili tako neke varijante. Postoje 5 ili 6 predefinisanih varijanti call to action buttona koji možemo još dodatno da zalepimo na ad i da ga dodatno ojačamo. Klasičan Facebook ad koji vodi ka stranici ili nekom tabu, famozna, što kažemo, lajkača ad, image je malo drugačijih proporcija, znači 1200x444, sve što nije u ovoj proporciji Facebook će iseći, znamo iz iskustva. 20% limit takođe treba da se ispoštuje i copy. Izvini samo, pošto odmah su postavili pitanje, 20% limit kada pričamo o tekstu na i slici. Na samom vizualu tekst, ja se izvinjavam ako nije dovoljno jasno, znači 20% limit na vizualu, samo 1/5 vizuala sme da bude tekst. Ovaj copy koji gore je copy koji ide uz vizual gore i prikazuje se iznad njega, znači tekst koji se prikazuje uz vizual, a 20% je tekst na samom vizualu. Takođe 90 karaktera nam je call to action tekst i 25 karaktera je naslov eda koji se prikazuje samo, naslov se prikazuje samo sa desne strane. E, ovde nemamo predefinisano call to action dugme koje možemo da ubacimo, ovo je što nam je. Adka aplikacija je identičan kao i adka website, znači image 1200x628, limit 20, on napominjem, uvek ga stavim da se ne zaboravi, i takođe copy je 90 karaktera i 25
karaktera naslov. Što se tiče boosta posta, a pod boostom posta podrazumevamo prikaz, plaćeni prikaz posta na newsfeedovima, mobilnim i desktop, 20% limit treba da ispoštujemo, što se tiče imidža, dimenzije su one što kažemo post size, znači dimenzije koje ste već u samom postu upakovali, generalno ovaj, ne uklapamo dimenzije spram ad-a, nego se ad u tom momentu prilagođava samom page-u i ono što smo već uploadovali. E sad, post ad je dodatno još, znači ima tu funkcionalnost da i sa desne strane možemo post da postavimo i da sa desne strane u right column može isto da se vidi ovaj, naš post. Ajde, ovdje je najbolje pitanje, izvini, odmah da kažemo, znači boost post je u principu kad imamo neki post pa imamo dole onu malu ikonicu da ga tako odmah je boostujete, jel tako? Tako je. A post ad je kada napravite od tog nekog posta koji ste postavali, napravite baš ad. E sad, meni je uvijek bilo puno efektivnije da pravimo post ad. Zašto bi neko koristio boost post? Ne razlika. Pa razlika je u tome što se boost post prikazuje samo na news feedovima, a post ad se prikazuje na news feedovima i sa desne strane. I, ali u smislu bolje je napraviti post ad, ne? Kada bi... Kakva je kampanja otprilike? Sa boostom posta možemo da imamo veću interakciju i veći broj klikova, a sa post adom veći reach. Zato što ovo sa desne strane je manje primetno, i češće se prikazuje, ali se manje klikće na njega. E, i u suštini mi uvijek merimo performance, mi napravimo jedan post ad, jedan boost post, pa vidimo šta daje bolje efekte, to pustimo da se vrti. A u suštini u post adu mi možemo desnu stranu da ugasimo ukoliko nam ne odgovara prikaz i ukoliko ne dobijemo klikove ili neki engagement s njega. E, ali nekad je bitno da se neka informacija proširi onako naveliko i onda ako nam je stvarno reach i broj dostignutih naloga koji su vidjeli reklamu ekstremno bitan, onda palimo i funkcionalnost sa desne strane. Jesmo se razumeli? Jesmo, vidjet ćemo posle kroz pitanja da li su svi. Ads Manager, imamo si lepu sliku sledeću. Ads Manager, imao sam lepu sliku, ali smo je malo promenili zato što je ovaj Facebook umeđu vremenu promenio izgled samog interfejsa i to ne na svim nalozima. Evo sad ću ja da vam pokažem kako sada izgleda jedan Ads Manager. Znači, u suštini ovako izgleda jedan Ads Manager u ovom momentu. Vidite, znači, moj account, vidite moje kampanje. Sada ja iz određenih razloga ne bih sad baš sve kampanje prikazivao ovde, ali imate kompletno kontrolu nad svim kampanjama u isto vreme. Direktno iz njega vidite, imate create advert, možete da filtrirate kampanje koje su u ovom momentu prikazuju po advertsetovima, o tome ćemo sada da pričamo. Po samim advertima možete da vidite prošle kampanje, možete da filtrirate kampanje koje su se odigrale ovog meseca, ove nedelje, danas, juče, možete da pišete izveštaje, da izvlačite kompletne reportove i tome ćemo se vratiti u nekom momentu. Takođe možete ovde da ostavljate podatke o svojoj kartici. Veoma bitna informacija vezana za sam billing, dosta je bilo upita, verovatno će biti večeras, kako kao firma možemo da plaćamo edove. Mi smo se dosta namučili sa samim plaćanjem edova, uglavnom potrebno je da kao firma izvadite, u našem slučaju je to Visa Business Electron kartica, koja je vezana za vaš nalog, vaš račun u firmi. E sad, morate da imate na umu da je vaš račun mora da bude u dinarima, a vi ovo plaćate, evo mi plaćamo na primjer u eurima, i računajte da ćete uvek bankovni kurs plaćati pri plaćanju samom internet karticom koja je vezana, to je Visa Business Electron karticom koja je vezana za ili vaš račun u firmi ili poseban namenski otvoren račun
za samu karticu. E sad, šta je bitno? Bitno je u billing informacijama da popunite podatke o firmi. Znači, u našem slučaju to stoji homepage DO, Šajkaška, Novi Sad. I ukoliko knjigovođa, a naš knjigovođa je od nas tražio da traži da se i PIB nađe na invoice koji dobijate od Facebooka, onda treba negde da ga ubacite. Preporuka je onaj address line 2 koji se pojavi u formularu za popunjavanje podataka, da stavite PIB, dve tačke i broj, vaš PIB. I onda sledeća stvar je, Facebook vas pita na koliko želite da vam naplaćujemo. Mi smo stavili da nam Facebook šalje invoice i povlači novac sa računa kad potrošimo 600 eura. Znači, nije ono ko pre što je bilo svaki dan po jedna faktura pa muka živa, nego kad potrošimo 600 eura, Facebook nama povlači pare sa naše kartice, istina, povlači u eurima po gornjem bankovnom kursu, a naš račun je u dinarima, ali, što kažemo, takva je situacija trenutno, da mi kao pravno lice trenutno jedino na takav način možemo da pravdamo novac koji trošimo na online advertising. Mislim da je to jedna bitna informacija koju uvek zaboravim da kažem ljudima. Svakako, jako je bitno samo za kada poslujete kao firma da možete da dobijete fakturu, a možete da dobijete ukoliko samo popunite umesto ličnih podataka podatke firme i Facebook će vam poslati. Ako treba PIB, on se negde u address line 2 ili negde ubaci, jer taj njihov sistem ne prepoznaje PIB, ali daje vam to i neko polje gde možete da ubacite i sam PIB. Ovo je vam bitno i naravno fakturu dobijate u PDF-u. Znači, eksportujete je u PDF-u sa specifikacijom svih oblasti. Ajde da kratko pričamo samo šta su to adverti, šta su kakva je to struktura menadžera i na šta sve treba obratiti pažnju. Ovako je struktura jednog Facebook oglasa. Znači, prva stvar koju kreiramo je kampanja, naziv kampanje, vezujemo je za ono gore što smo već popunili naš gol, da li su to website klikovi, da li su to lajkovi na Facebook stranici ili je to boost posta. Zatim u samoj kampanji kreiramo advert setove, u advert setu biramo datum, od kada do kada će da traje kampanja, biramo koliko će para ta kampanja da potroši, biramo način na koji će da se troši kampanja, targetujemo i plasiramo sam oglas. E, kada to završimo u samom advert setu, a u okviru jedne kampanje možemo da imamo više advert setova, u svakom od advert setova možemo da kreiramo adverte. Adverti su kreativa, znači upload fotografije, pisanje kopija, i takođe adverte možemo da imamo više komada. Znači, kampanja, advert set, advert. I uvek u samom i menadžeru i svemu možemo da imamo kontrolu, ukoliko nešto editujemo, vezano je za budžet, to editujemo u samom advert setu koji je uvezan sa advertima. Ukoliko menjamo kreativu, imidž nije prošao 20% kontrolu, onda idemo u sam advert i tu menjamo kreativu. Da. Znači, ključne stvari su ove koji pišu, ako možeš samo kratko da vratiš, znači ovo sa sitnim slovima što je Aleksandar napisao, znači da sami adverti uključuju samo vizuale, jel da, i tekst, dok setovi uključuju ono timing, tako budžet, targetiranje i postavljanje oglasa. Aleksandre, Facebook važi za platformu koja ima jedno od najboljih načina za targetiranje, to jest najbolji sistem za targetiranje, koji neki kažu da je čak bolji i od Google-ovog sistema, da možemo toliko detaljno da idemo, pa kaži nam šta su nam situacije. Evo, baš sam danas imao jedan razgovor baš sa kolegom i vezano za to koliko nam u nekom momentu Facebook i daje mnogo detaljnije i mnogo detaljniji način targetovanja ljudi i za razliku od Google-a, u suštini. Mi možemo da kreiramo kampanju vezanu za lokaciju. To je, znači, evo sad možemo za grad Novi Sad, Beograd, Subotica uvek da targetujemo, uvek možemo da targetujemo po godinama, možemo da targetujemo po polu. Možemo da targetujemo po jezicima koji je setupovan sam Facebook nalog ljudi, možemo
da targetujemo po nekim određenim interesovanjima, znači možemo da ciljamo ljude koji samo koji su zainteresovani za trčanje, koji su zainteresovani za fudbal, možemo da ciljamo ljude koje, mislim, raznorazne interesovanja koje god nam padnu na pamet, koje su vezane za naš posao, mi možemo da ih targetujemo. Interesovanja se kače na Facebook profil ljudi i ono što su ti ljudi lajkovali i komentarisali i delili na svom Facebook nalogu, Facebook izvlači i spram toga nas ubacuje u interesnu grupu. Imali smo čak i jednu scenu da je tema bila zlatan nakit ili tako nešto i mi smo bili na nekim Facebook stranicama, delili neki sadržaj vezan za sam taj nakit. Posle nekih 2 sata krenuli su da nam izlaze edovi upravo za to. Znači, Facebook prati, da se mi razumemo, šta mi radimo na svom profilu, ispram toga nas ubacuje isto ta interesovanja i onda kasnije, spram svega toga, mi možemo da targetujemo te ljude. E sad, mi uvek možemo da targetujemo ljude i po nekom načinu ponašanja, ovo sad kod nas nekad funkcioniše, nekad ne. Mi možemo, na primjer, da targetujemo ljude, prijatelje ljudi kojima je u sledećih nedelju dana rođendan. I sad mi neke jako zanimljive rođendanske poklone prodajemo i mi želimo da prijateljima rođendanđija budućih plasiramo sam ad i to jako lepo funkcioniše, moram priznati, tačno samo njihovim prijateljima od kojih očekujemo da će im kupiti poklon. Takođe možemo da, jer Facebook zna svakog od nas rođendan. Prva stvar koju kad popunjavamo u profilu je rođendan. Tako, takođe možemo da ciljamo samo ljude koji su, na primjer, vereni, koji će se venčati u skorije vreme, koji očekuju prinovu, kojima se rodilo dete. Znači, sve to mi možemo jako lepo da, ako su imali neki, nešto u životu sada, neki milestone jako bitan, mi možemo da ih uhvatimo baš za taj milestone, jer sve što mi radimo na našem profilu, a da se razumemo, dosta stvari na našem profilu, onako jako često delimo i pričamo o našem životu i lajkujemo neke stvari koje nas u ovom momentu sada interesuju i spram svega toga Facebook kreira i behaviors i interest i tako možemo da hvatamo ljude. Takođe možemo da hvatamo fanove ove same stranice koje promovišemo, a možemo i samo prijatelje fanova te stranice, a možemo, na primjer, samo da sklonimo fanove, da ne vide fanove stranice, znači možemo i da ekskludujemo uvek. Znači, takođe i u lokaciji možemo, znači, ok, ovo je Srbija, ali bez Novog Sada ili bez Subotice. Znači, uvek možemo da se igramo sa time. Takođe možemo da ciljamo fanove bilo koje stranice koje smo mi administratori. Najnovija varijanta targetovanja je taj custom. Reci, Željko. Kažem, ili obrnuto, one koji nisu fanovi. Ili obrnuto, svako je. Najnovija stvar i po meni najjača stvar u ovom momentu je custom audiences, znači ukoliko imamo neku mail listu, na primjer webinarium ima sada mailove ljudi koji su se prijavljivali i koji su prijavljeni na mailing listu, webinarium može sada da ubaci mailove svih tih ljudi koji su prijavljeni i da samo tim ljudima preko mail adrese plasira neki određen ad. Znači, to je isto jedna jako zanimljiva opcija kreiranja custom audience-a, znači posebno prilagođeno, mi možemo našu publiku da kreiramo. I takođe, još jedna dobra stvar je da konačno možemo da koristimo i Facebook remarketing i da možemo da izvučemo taj famozni piksel koji će se hvatati za naš kuki i ukoliko je neko došao na naš website, mi možemo da ga uhvatimo i da njemu kasnije plasiramo neki određen ad. Znači, samo ljudima koji su bili na sajtu, pa na primjer ukoliko je neko u hotelu galerije u Subotici bio na websajtu i interesovao se za smeštaj ili spa, mi u ovom momentu možemo njemu posebno skrojenu ponudu da kreiramo na njegovom Facebook nalogu da izađe ad i za tebe samo danas 5% popust na spa tretman u hotelu galerije ukoliko rezervišeš sledećih 7 dana. To je jedna opasno dobra varijanta
i to je onako nešto što je najnovije i što svakako ne bi smelo da se propusti i jako dobro funkcioniše i na kraju dana sam klik bude dosta jeftiniji od ovog uobičajenog zato što su to ljudi koji su već pokazali interesovanje za naš proizvod. Ja ću samo da dodam na tvoje da imamo im iskustva sa kreiranjem custom audiensa i treba da ljudi znaju da možete da koristite bilo koje email liste, znači ako uploadujete email listu, vi uopšte ne morate da znate da li su ti ljudi došli sa Facebooka, znači Facebook će detektovati koji su korisnici Facebooka, na primjer vi uploadujete listu od 5000 ljudi, od njih se samo 2000 na Facebooku, on će očistiti tu listu i kazati ok, imam samo 2000 korisnika na listi, targetiramo samo 2000 korisnika. Tako je, tako je. E, tako da, što se tiče targetovanja, mislim da je Facebook konačno uradio pravu stvar i onako koristi naše ponašanje na našem profilu i u suštini to nama nekad i može da ide u prilog jer stalno dobijamo probrane ljude koji su stvarno potencijalno zainteresovani za naš proizvod. E sad, ćemo sledeći slajd. Da, budžet i uvek je uvek interesantna tema, da li je bolje i kako treba planirati budžet i po kojoj vrsti, ono pay per click ili nešto drugo. A ovako sad, to sad kod budžeta tu sad variraju varijante, nekad je jedno optimalno, nekad drugo, u suštini budžet možemo uvijek da setupujemo na dnevnom nivou koliko želimo da potrošimo ili lifetime, znači možemo da stavimo trošim i 5 eura dnevno do 31. jula ili možemo da stavimo trošim i 150 eura do 31. jula. Znači, to sad zavisi sve u suštini kako mi setupujemo, zavisi od čoveka do čoveka kako ko voli u suštini. Možemo unapred da zakažemo ad pa da krene kasnije, tako da to sad već zavisi sve od nas. Ja, moja preporuka je da uvek u real time uradimo, jer Facebook ume, ma koliko mu ova platforma dobra i koliko je sve naprednije, ume nekad i da zabaguje i najbolje kad je čovjek tu, da to sve još dodatno isprekontroliše i da sačeka da se Facebook, da se ad odobri i da to krene da se vrti, uvek treba bi biti uz sam ad, naravno i raditi sam setup i monitoring istoga u cilju izvlačenja što jačeg performansa, tako da nije samo pusti i nehaj ne de danas za to, nego treba konstantno biti uz istu reklamu. E sad, mi možemo da definišemo kako želimo da se troši naš novac. Pa možemo standardno ono po 1000 prikaza, možemo po kliku da se troši naš novac, pa da setapujemo automatski po kliku da troši, ili da mi kažemo slušajte nemoj nikad iznad 5 euro centi da me košta klik, ali po meni, a nadam se da će se i kolege iz struke složiti, a neka i Facebookova preporuka je da uvek optimizujemo ad spram gola i ako je to na primjer Facebook post, onda ga optimizujemo za engagement, za interakciju na samom tom postu, ako je to website click, onda ćemo da kažemo optimizuj mi bid for website click, ako je to Facebook page reklama, želimo da nam više ljudi lajkuje stranicu, onda je optimized for page likes. I moja preporuka bi u ovom momentu bila da idemo baš tako. Znači, ukoliko promovišemo post, optimize for post engagement, ako je website, per website click, ili per page likes, ako promovišemo sam page. Ako promovišemo aplikaciju na tabu na Facebook stranici, onda možemo da stavimo per click, jer onda nam nije bitan like, nego nam je bitno da ljudi kliknu na tu tab aplikaciju. Takođe možemo da setupujemo kada će se vrteti taj ad, naravno možemo da stavimo, mi radimo do 5, nećemo posle 5 da iko vidi ad i da nas cima, mi možemo da kažemo nemoj nas tad prikazivati. Takođe možemo i da ubrzamo ad ukoliko želimo da izvuče što jači performans za što kraće vreme, ali onako meni iz iskustva je uvek bilo najbolje run adverts all time, znači konstantno da se vrti ta reklama i kažem vam, noću svakako se ad slabije prikazuje zato što noću tamo negde posle ponoći i opadne broj online korisnika i u suštini
slabo ćete ikakvog efekta samog ada imati, a slabo će i Facebook povući novac sa vašeg računa. Kaži nam, Aleksandar, ima li neke taktike u optimizaciji samog AdWords-a dok traje kampanja? Sve možemo da menjamo tokom kampanje. Ukoliko vidimo da, na primer, da se novac potrošio na klikove, a na primer da je malo bilo website klikova, onda možemo da uđemo i da, na primer, kažemo, aha, dobro, ljudi su kliktali sa mobilnih uređaja, potrajalo je dok nije im se otvorio preko mobilnog, na primer, sam website, tu gubimo klikove, to je waste, možemo da, na primer, sprem toga onda ugasimo prikaz na mobilnom uređaju, ili možemo da promenimo bit, nemoj da se trošiš po kliku, nego nam je cilj po website kliku. Tako da uvek postoje te igrarije i, opet kažem, ukoliko želimo da povećamo malo domet i doseg samog oglasa, onda možemo da tipa prebacimo na cenu po 1000 prikaza, ali onda će ćemo imati manje klikova i obrnuto. Ali u toku prikaza samog oglasa, to je upravo i onaj magičan deo posla, u tome i tajna cele priče, da konstantno vršimo optimizaciju i monitoring i samo tako možemo da izvučemo maksimalnu performance oglasa. I to je ono u suštini što je jako bitno, što sam malo pre rekao, da ne možemo samo da pustimo oglas da se vrti, nego konstantno moramo da budemo uz njega. Super, ja bih molio sve naše gledalce, iako već postavljaju pitanje, da, znači, sad je vreme, počnite da postavljate pitanje za sve što vas zanima, mi ćemo se truditi da odgovorimo na što više od njih čim završimo. Aleksandar, za kraj pitao bih te vezano za izveštaje u Facebook oglašavanju, znači, šta mi tu treba da gledamo, šta dobijamo iz tih izveštaja, koje su nam to najrelevantnije informacije koje treba da gledamo. E sad, Facebook ima jako detaljnu analitiku i stvarno sve možete da dobijete od njih. Bukvalno to je jedna ogromna Excel tabela sa gomilom šitova gde tačno možete do detalja da svaki podatak o svakom kliku da vidite, ali opet neke osnovne stvari koje treba da obratite pažnju je ukupan broj impresija, to je ukupan broj prikaza vašeg oglasa, takođe reach. Reach je jedinstven broj naloga koje je video, znači Željko, ako si ti video reklamu 7 puta, to je 7 impresija, a jedan reach. E sad, znači takođe iz toga kada podelimo, znači, 7 i 1, znači dobit ćemo da je frekvencija prikaza bila 7 u suštini, i znači imamo broj impresija, reach, imamo frequency, znači koliko puta se jednoj osobi prikazao određeni oglas. Takođe možemo da vidimo koliko ljudi je kliknulo na taj oglas, i to je jedna bitna informacija. Takođe možemo da vidimo koliki je unique, znači jedinstven broj ljudi kliknuo na naš oglas, znači Željko, ako si 7 puta kliknuo, ovde se računa kao da si 1 put kliknuo, i takođe možemo odmah procente da izvučemo, znači click through rate, da vidimo koji je to procenat ljudi koji je video naš oglas i kliknuo na isti taj oglas, ili ako nam je cilj bio website klik, onda otišao na website, ili zalajkovao našu stranicu, ili engageovao, znači page engagement, pod njim se, da ponovim od prošlog puta, podrazumeva broj lajkova, komentara i share-ova plus klikovi na Facebook postu. To znači Facebook smatra kao engagement, to je ta interakcija o kojoj pričam. I vi možete u analitici onda takođe da vidite sve, posebno od tog engagementa, i broj lajkova, i broj komentara, i broj share-ova, i broj klikova, i jedinstven broj, i ukupan broj. Znači, čitanje Facebook analitike, što na samoj stranici, što na advertising platformi, može da bude bukvalno treći ili četvrti deo Facebook predavanja, jer je priča sama za sebe,
to je neverovatan broj podataka. Eto, ja bih svima preporučio koji već imaju iskustvo neko sa radom sa Facebook adovima da da odu tamo na reporting i export data. I samo da eksportuju tu Excel tabelu, samo da baci pogled kolika je to količina podataka koju su dobili. Odlično, odlično. U svakom slučaju, prelazimo polako na pitanja i polako završavamo, uobličili smo ovaj deo vezan za Facebook oglašavanje. Ja ću se par tehničkih stvari vidim kroz chat da se javljalo, izoštite sliku, ne vidi se kako treba. Mi smo izošteni koliko god to možemo da budemo, uglavnom je do interneta u live streamu. Nadamo se, mislim, ovaj webinar će svakako biti pušten na naš YouTube kanal već od sutra, tako da ćete moći da vidite sliku koju smo i videli i time da upotpunite sve ono što niste mogli da vidite ukoliko vam je bila mutnija slika. Što se tiče ljudi koji su postavljali neka konkretna pitanja vezano za baš neka konkretne savete kako postaviti jedan ili drugi oglas, to zavisi svakako, kao što smo rekli u prvom predavanju, od kampanje do kampanje, od posla do posla, od biznisa do biznisa. Evo, Aleksandar će se složiti sa mnom, mislim da ne možemo uopšte ulaziti u analize šta je bolje ili lošije za nekoga dok se bukvalno ne uđe u problematiku tog nekog proizvoda ili poslovanja. Je li tako, Aleksandar? Pa, ja kažem, kao što kod nas u agenciji svaka ponuda se custom radi i ništa nije fiksno i ne postoji ona fiksna ponuda koju ćemo mi nekome da pošaljemo, nego svaku ponudu mi i u Google i u Facebooku moramo da izvršimo analizu, da vidimo šta je target, šta je cilj klijenta, jer ciljevi se razlikuju, a primarno je onaj performance poslednji o kojem ja toliko pričam i onaj cilj koji smo mi zaboli. Apsolutno se razlikuje. Znači, situacija ima milion i stvarno konkretnu varijantu, znači uvek testiranje. Znači, posle gomile testiranja vi ćete znati šta vama odgovara. Eto, mislim, ja se igram sa tim stvarima već 7 godina na Facebooku i imam neko iskustvo, a i opet na kraju dana i ja se iznenadim i ne mogu i testiram i dalje i adaptiram se na promene i na sve to. Znači, nema fiksnih paterna, nema fiksnih obrazaca, svaka stranica, svaka kompanija priča za sebe. Ajdemo polako na pitanje, evo nešto malo konkretno. Zašto je mnogo manje reach kada se šeruje sa tuđe Facebook stranice nego kada se šeruje sa sajta? I od čega uopšte zavisi reach? Često objave koje imaju više lajkova imaju manje reach od onih sa manje lajkova. Pa kad se podijeli link sa web stranice, reach uvek bude mnogo veći nego kad se podijeli post sa stranice. Da, zato što je u suštini sama fotografica i sve podeljena sa web sajta, a ovo je Facebook platforma, Facebook čuva svoje servere i upravo zbog toga link mnogo je lakši za prikaz na news feedu od fotografije koja je uploadovana na samoj Facebook stranici i upravo zbog toga više ljudi vidi, ali mnogo upravo zbog toga, ali je mnogo manje ljudi interaguje sa istom. Tako da nekad bude i po 10 puta veći reach, a interakcija 10 puta manja. Tako da moja varijanta je opet uploadujte na Facebook stranice pre nego da delite linkove, jeste veći reach, ali je manja interakcija. Ja opet kažem, ako je nekome izuzetno bitan reach, onda okej, ali reach zavisi od više faktora. U ovom momentu reach najviše zavisi od broja klikova na sam post. Znači, ne od broja lajkova, komentara ili share-ova, nego ponavljam, u ovom momentu reach je veći ukoliko ima više klikova na sam post, pa bilo to link podeljen na stranici ili sam page post. Koliko je zaista bitan relevance score? Pa, u suštini, bitan je zato što za uložene pare dobijamo veći performans. Za manje uloženih para dobijemo veći performans. A generalno, meni se par puta pokazalo da je
potpuno mi bio nelogičan jer sam za manje para dobio tipa više page lajkova ili za manje para dobio više klikova lajkova, a relevans mi je bio veoma nizak. Tako da to je, ja mislim, nešto što Facebook još uvek usavršava i ja ga ne bih gledao kao merodavno. Da li bolje prolaze single page ili multi page oglasi? Ako mene pitate multi-page, multi-page definitivno zato što je bogatiji, bukvalno dobijete microsite ad, ajde tako da kažem. Dobro, ja ću sad kratko da postavim pitanje za one koji sigurno ima neko ko ne zna, šta su single page, šta su multi-page? Ja se izvinjam, nismo stigli do toga, to je ipak jedna advanced metoda, u suštini kad na svom newsfeedu vidite reklamu, ad ka nekom websajtu, ali vidite, možete da scrollujete više različitih sličica, pa ima tipa, imali smo hotel galerija, wellness, smešteni kapaciteti, o nama, i onako bukvalno imate pet različitih sličica skvernog oblika sa pet različitih linkova ka websajtu, bukvalno kao neki mikrosajt ad. Sigurno ste svi videli, da. Na mobilima onako morate da scrollujete sličicu po sličicu, na desktopu se vide tri onako zaredom sličice. Odlično, video sam, ali eto, ja prvi nisam znao šta, da se to baš tako zove, da, single page i multi page oglasi. Sljedeće pitanje, zašto bih želeo, ovo je interesantno, zašto bih želeo da stavim tekst na sliku ako mogu da ispišem šta želim u 90 slovnih mesta oglasa? Zato što je tekst na slici mnogo vidljiviji i mnogo je bolji call to action, poziv na akciju, ukoliko se nalazi sam, na samom vizualu, jer vizual je ono što privlači pažnju korisnika na newsfeedu, a ne tekst iznad. Odlično. Kod reklama sa desne strane, koja je kombinacija, to jest koja kombinacija daje bolje rezultate? Slika sa kopijem unutar slike ili slika sa kopijem ispod ili iznad slike? Sa desne strane svakako mnogo manji format same sličice, tako da tekst sa slike sa desne strane možete izbaciti, tako da može ispod sličice, sasvim je ok, zbog samog formata, a i zbog samog procesa odobravanja Facebooka, tekst može ispod. Na kom jeziku je bolje navoditi interese, srpski ili engleski, koje su razlike u tome i ima li to veze sa biranjem jezika samog profila? Nema veze sa biranjem jezika samog profila, uvek na engleskom. Na kom jeziku treba navoditi keywords, isto tako, je li tako, na engleskom? Tako je. Pazite, ubacite i srpski, testirajte, igrajte se, ali ja kad targetujem, uvek targetujem na engleskom, pogledam srpski i na kraju mi ispadne tipa 4 interesovanja, a to znam da nije ciljani auditorijum, ako ubacim engleski onda dobijem tipa realnu sliku. Ali to je, ja mogu samo da pretpostavim zašto, pa ćeš se ti složiti ili nećeš se složiti sa mnom, pošto ne znam koliko ljudi zapravo puni svoj profil ručno sa tim interesovanjima, ili kao što ti kažeš, Facebook izvlači naša interesovanja iz toga šta smo gledali, kliktali i tako dalje, i onda samim tim Facebook to pravi na engleskom, jel tako? Tako je. Mislim, on kombinuje jedno i drugo, ali generalno Facebook to pravi na engleskom. Definitivno je tako. Opet je engleski ili srpski, to je da li se može postići dobar efekat sa srpskim jezikom, to si sad upravo odgovorio. Možete li govoriti o nekoj tehnici oglašavanja, nešto što je relevantno za pozitivan rezultat? Pošto je ovo meni prevod samo sa engleskog na srpski, sve što već ima pokazano na Facebooku. Pa kao što smo rekli, za konkretne neke primere uvek je, to jest ne možemo govoriti šta je relevantno za vas konkretno, jer ne znamo čime se bavite ili je li samo analiza oglasa. Ja ili čak i Facebook može otprilike da vam kaže koliko ćete reach ili broj klikova ili cenu klika imati za uložen novac, tako da to je ona stvar koju odmah vidite, tako da tu nema puno laži. Generalno, znači sve zavisi koji je vaš cilj na kraju dana. Da li je moguće kreirati oglas koji će biti vidljiv samo administratorima određenih Facebook stranica? Da, ima varijant, da. Dobro, to se radi u targetovanju ili imaš neki savjet kako to da uradi? Ima u ovom behavioru
baš da se ukuca administratori Facebook stranica. Da. Da, proverit ću, ali sam 80% siguran da može, da. Ne mogu sad svega ni da se setim, pošto ima gomila tih stvari tamo ponuđena. Dobro, kako ubaciti svoju sliku umjesto generičke prilikom postovanja linka ka PDF dokumentu, recimo sa isu.com? Znači, ako imamo PDF dokument. Ja inače sam imao iskustvo da kad god postujem, to jest linkujem kao stranica, uvijek mi je dozvoljeno da menjam vizual i tekst. Da, ali kad se deli PDF dokument, onda je malo drugačija situacija, jer ne deliš link, nego deliš dokument. Aha, ja mislim da u tom slučaju Facebook ne dozvoljava da se menja preview fotografija. Dobro, evo imali smo jedno, završili smo polako sa pitanjima, interesantno, ostali korisnici su odgovorili jedan drugima, što je veoma to je baš lepo, što je community tako, što se pomažu ove korisnici i što, što je ovo webinar bez hejta i zli namere i što su svi u suštini pozitivni. Bilo je pitanje da još jednom pojasnimo samo vezano za fakturisanje i kako da se koristi Facebook nalog kao firma, znači ja ću onako, ono što sam ja razumeo iz toga šta je Aleksandar objašnjavao, znači unutar, prvo kao firma morate da imate neku karticu, biznis koja je vezana za vaš dinarski račun, a aktivna za naplaćivanje u inostranstvu, koja većina njih jesu aktivne, znači neka Visa biznis kartica, i u Facebook Ads Manageru samo da umjesto vašeg imena navedete podatke firme, ukoliko tako, vam ja treba... Sad, ipak zbog poslovnih podataka nisam hteo da ulazim u te stavke, jer to je ipak su operativni podaci moje firme, znači pod stavkom billing ili računi sad na srpskom se nalazi billing info, znači gdje vi popunjavate informacije o vašem računu i tačno u ta polja imate da odaberete da ste kompanija i da tu popunite, znači te podatke baš sa podacima vaše kompanije, ne vas pod imenom i prezimenom, nego podatke kompanije, a karticu koju vezujete je upravo to što si rekao, znači neka od biznis kartica, da li je to Visa, eto mi koristimo Visa, Business Electron, postoji više tih kartica, na primjer one Virtuon kartice i one internet kartice se samo na fizička lica otvaraju i to ne igra za firme, ali i obična ta Visa Business Electron kartica koja jeste vezana za dinarski račun, radi posao, samo kažem, opet je bankovni transfer po gornjem kursu, tako da, nažalost, plaćamo malo jaču proviziju. Neko je još također pitao, pošto si ti bio pomenuo način na koji vi, to jest na koji vama Facebook obračunava, kao da li se može objasniti, jel da samo fakturisanje i 600 evra, znači nije vezano za 600 evra, to su samo Aleksandrova firma, oni su to primenili, znači vi možete da kažete Facebooku da radi kako hoće, ima tamo više opcija, da li je to svaki dan, nedeljno, da li imate neki budžet da vam fakturiše, znači to je samo primer. Ne, napominjem, nema po danu i po nedelji, nego po potrošenom budžetu. Vi možete da kažete Facebooku, obračunaj mi kad potrošim 50 eura ili 100 eura, mi smo stavili na 600 i to je maksimalna suma. Znači, koju možemo da stavimo. Ne mogu sada staviti i obračunaj kad potrošim 1000, ne. 600 A maksimalna. Ako ne stavimo ništa, Aleksandre? Ako ne stavimo ništa, onda će nam vući, ja mislim, na 200 eura. Jer po defaultu mu je to štiklirano 200 eura, ako je nov nalog onda će povući odmah svaki dan vući i čim pređe 200 eura onda će nas pitati hoćeš da ostane ovako na 200 eura, on iskoči onaj pop-up smara, on ne da on nama da mi odustanemo, da ga cancelujemo. Da. Ja mogu reći više da sam se, ja nisam, evo, otkrivam tajne, ali ja nisam još potrošio 200 evra, u principu mene je više iznenadilo to što ja platim i Facebook meni ne skida i tako mjesec dana. To je to. Imamo još jednu komentar tu, znači, juče je bio 30. jun, mi nismo potrošili 600 eura, Facebook nam je povukao novce koliko smo u tom momentu potrošili, obračunava na kraju mjeseca, seče svakako. Znači, ako ne potrošiš do kraja mjeseca, to jest on ti ne povuče lovu, povući će na kraju mjeseca, tad seče. Znači, svakako seče na kraju mjeseca.
ako si me razumeo. Naravno, naravno, svakako. I to je ono što odgovara, ako slabije da. Trošite, znači svakako će mora u nekom momentu da vam i povuče. Evo jedno pitanje interesantno, pred kraj smo, da li možeš objasniti, pošto si rekao da možemo namisliti oglas koji izlazi ljudima kojima je rođendan u narednih 7 dana. U stvari ti si pominjao prijatelje ljudima, prijateljima ljudi čiji je rođendan. Kako to da urade? Isto u behavior? Ili kako to behavioru, da. On to već unapred nudi. Tako da pogledajte opcije koje su tamo izlistane. Eto, možemo evo, mogu na primjer kompletan taj neki put kako to da se setupuje sutra napisati ispod YouTube linka webinara. Znači, ponavljam ljudima, slobodno me i pitajte na samom tubu, odgovarat ću kao i prošli put, tu sam, tako da, eto, sutra ću, eto, first thing in the morning, ono što kažeš kad vi postavite to na tube, objasnit ću putanju kako da dođete do toga, nije nikakav problem i tu sam na tubu, pratim komunikaciju. Naravno, odlično, a prezentacija koju smo imali će isto biti postavljena, ako se Aleksandar slaže, ovaj nismo pričali o tome da li ovo može da bude, jer imali smo slučaj već i da ne može, Aleksandre, slažeš se da prezentaciju možemo postaviti linka PDF-u ispod YouTube-a, tako da će i to biti dostupno sutra. Mi polako završavamo, ja ću primetiti još jednu interesantnu stvar na page-evima koja se pojavila pre nedelju dana, da li ste vi primetili da, da su page-evi počeli dobijati zelenu ikonicu ukoliko brzo odgovaraju na poruke? Da, respond time, to mi je jako dobro, to mi je fantastično, sad će community manageri krenuti da se takmiče u respondu, a to je super, smo prošli put pričali o tome koliko je bitno da se odgovara na Facebook stranicama i koliko u suštini ljudi vole da im se odgovori i koliko frustrira kad niko ne odgovara, sad će ovi page-evi koji imaju community manageri koji su stvarno tu i koji su tu stranicu biti i označeni, što je fantastična stvar, mislim da je odličan potis Facebook. Ja moram da iskoristim priliku ja i da se pohvalim, pošto smo nedavno i mi videli da je to i dobili smo, znači primetili smo jedino kada smo dobili smo na 100% u roku 3 minuta da odgovaramo, tako da eto, imamo nešto na čega smo ponosni. Evo, aplauz! Hvala lijepo svima koji su bili večeras sa nama. Ja bih želeo da podsjetim da je naša crowdfunding kampanja za webinarijum još malo pa gotova. Znači, skupljali smo pare od zajednice u nadi da unapredimo malo opremu i da nastavimo da emitujemo što bolje i duže webinare. Ona je gotova u roku od 5 dana, ukoliko neko želi može da klikne sa vaše desne strane link i da učestvuje, jer kampanja je fleksibilna, znači sve pare koje skupimo svakako dobijamo. Evo, mogu odmah da objavim, ako Aleksandar dozvoli, da smo baš pre webinara pričali i da će i homepage učestvovati u crowdfundingu. Mnogo im hvala i svim našim donatorima do sada, tako da Hvala svima koji su nas podržali, hvala svima koji nas gledaju. Uskoro imamo jednu novinu za vas, radili smo anketu, hteli ste dodatni sadržaj, webinarijom će krenuti sa još dodatnog sadržaja, imat ćemo jednu malu emisiju koja neće biti live, ali će biti svake nedelje vezano za IT zanimljivosti. Nadamo se da krećemo ili od sledeće ili od one tamo nedelje, u procesu smo završavanja, tako da gledajte Webinarium Plus uskoro sa vama, a dotle vidimo se za 2 nedelje na novom webinarijumu. Aleksandre, mnogo ti hvala što si bio sa nama večeras i nadam se da se vidimo u nekoj trećem izdanju Facebook webinara. Ja sam uvijek raspoložen za dobru priču i deljenje znanja. Nadam se da je bilo korisno, tema je malo nezgodna za ovako preneti, više je praktična varijanta za neki workshop, ali eto, ja se nadam da smo uspeli da onako bar onako deo objasnimo kako valja. U svakom slučaju, hvala svim gledaocima, pozdrav i vidimo se na sledećem webinariju. Jedno.